plaća sam socijalno, plaća sam penziju. I gde su sad kad mi je slomljena noga? Hoću da živim! Verujte mi na reč. Sve što sam želeo od života jeste još malo da proživim. Dođite! Molim vas! Zašto ste tako okruti prema meni? Ja samo želim još jedan dan života. I onda ide pesma. Veliki, veliki pozdrav za sve slušalce. Još jedan dan života da ostane meni i njega bi dušo poklonio tebi. A kad srce stane, na njemu nek piše, žalim što se nismo. Još više. Tako to ide. Veliki, veliki pozdrav za sve gledalce Sobni čarolija, MC Gaga i Uginuli reptila.